I danas je zadnji dan naše dečje nedelje sa sportskim danom. U goste nam je došao kickboks klub. Predstavili su neke pokrete, udarce, neke pokrete koje čine odbranu ako slučajno neko bude napadnut. A ujedno i deca, da ne bi što više provodila vremena ispred televizora, laptopa, tableta, da se uključi, da se prijavi u neki sportski klub kako bi vežbali. Ujedno bi roditelji bili srećni i zadovoljni, takođe i deca, provodila bi tamo slobodno vreme i tako potpunila. Sačuvala bi vid, dobila neke informacije o sportu, o vežbama, o toj koordinaciji pokreta gde se razvijaju mišići, a ujedno i mišljenje, govor i sve to. Trebali smo napolju na terenu, međutim vremenski uslovi nam nisu dozvolili, pa smo ovde u sali organizovali. A ujedno i naš vrtić Prvomajski cvet učestvovao je na konkursu za likovne radove. Neću da brigam, hoću da se igram, tako da su neka naša dečica i dobila nagrade. Pa ćemo danas u školi Vukarađić, gde je organizovano književno veče, otići sa roditeljima i decom i tamo će biti dodeli neke nagradice.